Glumica Mirka Vasiljević sa glumačkom ekipom predstave Pazi s kime spavaš doputovala je u Novi Pazar, rodni grad njenog kolege Semira Gicića. Neke osnovne stvari smo videli, probali ono što je prosto pod obavezom da se proba. Ja sam se trudila da se baš ne prejedem, da bih mogla da izdržim večeras kompletnu predstavu, ali sve stvarno bilo jako ukusno. Lepa umetnica u 7. je mesecu trudnoće. Trudničko bolovanje trebalo davno već da bude. Ja se nadam da će me ekipa od nekog 20. decembra pustiti da imam nekih 15-20 dana odmora do tog porođaja. Nedavno je proslavila rođendan sinu Andreju, dok će 8. decembra njena mezimica Adriana napuniti godinu dana. On je bio jako srećan i meni je bilo najbitnije da on bude sa svojim drugarima za taj dan. Naravno da muška ruka u kući dopušta meni za te neke detalje kao što su salvete, ne znam, tanjirići i ostalo, zato što prosto u jedinu tu nešto nije preterano mnogo bitno, samo naravno da ima i da je tu torta. Mediji su proteklih dana pisali o tome da ona i njen emotivni partner Vujadin Savić kupuju kuću na Banjici vrednu $500.000 evra. To su pitanja na koje ne dajemo odgovore, zato što su mi degutantne jako pitanje, iz prostog razloga, zato što su to neke privatne stvari i apsolutno ljudima koji prate emisije ili uopšte neke prepoznatljive ličnosti ništa u životu ne može da promeni, da li neko ima kuću ili nema, živi u stanu svom iznajmljenom, svako živi onako kako može i kako mora i kako želi, tako da to su neke naše privatne stvari. Lekari tvrde da će Mirka ponovo roditi sina, ali do januara, kada treba da se porodi, ima samo jednu želju, da bude živo i zdravo.